Haydi ne metal botu usta. Haydi. Haydi Ivane. Haydi čisti već. Hoćeš da mamu pozovemo da nam to lijepo sve? Ha? Zašto? Hoćeš ti to počistit? Ha? A, hoćeš ovaj lonac staviti tamo da nam ne smeta? Nego šta ćeš? Šta ćeš da čujem? A nego šta ćeš? Neko dolazi iza mene, vidi. Jel mama iza mene? Mama u WC-u. Ha? Ivane, ej! Ivane! Ej! Hoćeš spremit suđu u odmar? Zašto? Hoćeš ići spavat? Hoćeš me budit za vrijeme noći? A hoćeš piški za vrijeme noći? A hoćeš kakati? A hoćeš pit mlijeko za vrijeme noći? A hoćeš pit vode? A hoćeš ići sa mnom van sad? A hoćeš ušte derat? A derat si se. A hoćeš pospremit stvari oko sebe? Hoćeš one igračke pospremit u sobi? Hoćeš one igračke izbacat? Ha? A hoćeš spavat s tatom? A hoćeš s mamom? A hoćeš s bakom? Ha? A s kim ćeš spavat? Nećeš spavat? Ha? A kaj onda ćeš radit da čujem? Ha? Makni se od te boce. Pusti tu bocu. Gle, imaš ovu posudu, gle. Ivane. Nemoj, to ti je odsad. Koji je to bog? Ivane, imaš? Ivane, makni se od te boce. Ivane. Ivane, što bi rekla tvoja doktorica. Kaj se deriš? Ne deri se. Ajde pospremi onda ovo suđe. Evo ti kutija. Evo ti kutija od mlijeka. Evo ti kutija od mlijeka, na. Dobro, evo ti kutija od mlijeka. Čuješ mamu? Čuješ mamu? Jel ima mlijeka unutra? Čuješ mamu? Ovo što radiš danas, jedi dan, to nema smisla nikakoga. Pa peri se više, djete, drago. Hoćeš biti dobar, moraš biti dobar. Hej. Hoćeš biti dobar. Ivane. Ivane. Tako je. Ivane. Gdje ćeš to stavit? Ha? Hej, kud sad s tim? Ali nemaš mlijeka. Uf. Uf. Da.
Ivane, ideš spavat? Jeli? Ivane? Tak. Ha? Tak mi se sad nešto slatko jede. Mislim, niš zato. Sad, ako mi dobro ne bi mogli ništa da ružiti, jer ništa ne Ivane, kaj to radiš? Kaj stvarno ima u toj u toj kutiji mlijeka? Ha? Ivane. Ivane. Znaš sve pokrete, Cizmo, ali ne znam kako je stojiti. Samo moraš ići korak po korak. One, privuci oblak. Two, ne ga kiši. Three, zakreni upravljač. Kaj radiš, Ivane? Naučio sam ples, naučio sam ples! O, Cizmo, znala sam da ćeš uspjeti! Wow, ne kiši! Nogama ti, Ivane, daj si popravi majicu. Ha? Čekaj. Ja mu je to pijama ili kaj mu je to ljube? Da. Pa daj mu presvuci. A bude. Ivane. A ja si se zapleko. A nemaš ni za pit. Moš vode pit. Ha? Jeli? Tako. I tu nemaš niš pit. A žedan, daj mu vode. Tamo mu je voda, ali ne znam za kaj je odbacio od sebe. Evo, vode kao u priči imaš. Ajde, pi vode. Dala sam ti vode iz od bakine boce. Da. Pi. Možete i njega zaživjeti. A što je s tobom, Ivane, danas? Tako je. O, Isuse, dragi, da, Ivane, pa stvarno, više ne znam šta s tobom napraviti. Pa će mlijeka piti. Ivane. Ivane, zašto si tako živčan danas? Pa ovo nije normalno što radiš. Gledaj. Kaj? Ne, ovo je se, ovo je sad... Sad se spusti. Bravo. Maš pit vode? Lega. O Bože Isuse. Ivane, daj se smiri.